Miloš Obajić je srpski i francuski slikar i vajer. Rođen je 1945. godine u Nikšiću. Potiče iz srpske familije u Crnoj Gori, koja je krajem 19. veka donela u ove krajeve prvu biblioteku, pozorište, novine. Osnovnu i srednju školu pohađao je u Beogradu, Istanbulu i Nikšiću. Akademiju likovne umetnosti u našem glavnom gradu završio je 1970. godine. Dve godine kasnije preselio se u Pariz. Predstavio je svoje dela na preko 80 samostalnih i preko 500 grupnih izložbi. Slikarska i vajarska dela Miloša Šobajića, uglavnom velikog formata, izložena su u 30 muzeja savremene umetnosti u svetu. Dobitnik je niza nagrada u Srbiji. O njegovom radu objavljeno je 5 monografija. I sam je autor knjige Slikaj i ćuti. Svojevrsne autobiografije koja će uskoro imati svoj nastavak, rekao je prilikom posete Kruševcu, gde je najpre obišao crkvu Lazaricu i... Dobrodošli u Kruševac, pred svega. Zaista mi je čast i zadovoljstvo što mogu da razgovaram sa vama. Vi ste ovde već par dana, bili ste u Ribarskoj banji prvo. Da, hvala vam što ste me ovako lepo dočekali. Baš na ovom mestu gde su carica Milica i car Lazar živeli, jedva čekam da vidim otprilike gde je taj ostatak njihove kuće, koji je nažalost očigledno u jako jadnom stanju, a i ne zna se da li je to baš njihova kuća bila. Eto, to me interesuje da vidim. Bio sam u Ribarskoj banji i proveo nekoliko divnih dana sa mojim prijateljima koje sam otkrio ponovo posle akademije, razni moji slikari, vajari, i radili smo tamo, kupali se u toploj vodi i iznenađen sam da je Ribarska banja tako veličanstvena. Čuo sam, ali nisam verovao da je baš toliko fabulozna. Da, razvija se i Ribarska banja i Srbija, uprko svemu pomalo, i Kruševac, vidjet ćete, ne znam koliko ste stigli da vidite. Kažete, družili ste se sa slikarima, ovaj, gledali ste njihova dela. To je likovna kolonija sad u ovo vreme koronavirusa malo drugačija, sa manje ljudi. Pre svega njihova dela, šta mislite o njima, o slikama? Pa ne, ali ja rekoh tamo, kad smo otvarali tu koloniju, rekoh, to je divan dokaz da mi možemo da živimo i bez maski, da se družimo i da preživimo ovu koronu, da smo ponovo zajedno. Bilo nas je desetak slikara, vajara, raznih provenijencija, ima od ljudi koji su poluamateri do ozbiljnih slikara. Tu je Dušan Marković, vajar, tu je Nikola Vukosavljević, vajar izvanredan, još nekoliko ljudi, Mika Naničić, i bilo je lepo da radimo. Ja sam napravio jedan moj autoportret na masaži, zove se relaks masaža. Kad sam pitao maserku šta mi radi, kaže, to je relaks masaža, i stvarno sam se osetio relaksiran, i tako sam i naslikao jednu sliku pod teškom masažom. Odlično. Dobro, pretpostavljam da ćete od nekih utisaka i svega onog što vidite kao slikar, umetnik, ovako vizualno preneti od nekih ideja na vaše slike kad se vratite u Pariz, ali da vas pitam za Kruševac, šta vas interesuje ovde? Ovde imamo i neke nove istorijske spomenike, novijeg datuma, stare, kao što je ovde Porta, crkva Lazarica i sve ostalo. Šta vas još zanima u vezi Lazarica? Ovo me najviše interesuje da vidim ovaj stari deo koji je star 650 godina. Iduće godine je godišnjica 650
ta godišnjica ovog mesta gde su Lazar i Milica pravili decu i osnovali ovaj divan mali gradić koji je u neku ruku i prestonica Srbije, ili bar tako Kruševljani bi voleli da je Kruševac prestonica, i jeste u neku ruku, ili je najstariji srpski grad državno-tvorno gledano pre Beograda. Jedva čekam da vidim obnovljen muzej i uopšte ovu lokaciju tadašnje tvrđave Lazareve Hrebeljanovića. Jeste upoznali malo nekih novih ljudi, jer smo dovoljno gostoprimljivi ovde u Kruševcu? Kako da niste, divni ste. Upoznao sam Milana, vodi onaj moj stari kupac, kupi mi pokatkad sliku i to je divno. Ja i ona se dopisujemo često i voleo bi da vidim i njenu fabriku pokretnih traka. Ona proizvodi pokretne trake i prodaju to po svetu i baš jedva čekam da vidim takvu uspešnu srpsku privatnu firmu. Vi ipak dođete jednom godišnje otprilike do Srbije, obilazite gradove. Ja uglavnom živim sada u Beogradu. Da, uglavnom, jer sam otvorio pre 15 godina fakultet za umetnost i dizajn koji je fantastično funkcionisao i uglavnom sam se bavio sa tim fakultetom i nastanio se u Beogradu, iako sam u Parizu zadržao sve i kuću i atelje i odlazim kad mogu i koliko mogu, ali ja sam ponovo među svojima ovde u Srbiji. Francuska je vaša velika ljubav, dugo godina, vi ste 72. tamo, ali ipak ste se odlučili, je li to tako nekako ide s godinama da se čovek vraća odakle potiče? Verovatno, to je moja velika ljubav, Francuska, ja sam maštao da živim u Francuskoj i što se i ostvarilo, i 45 godina sam ja proveo u Francuskoj i francuski sam državljanin, znači francuski slikar, koliko i srpski, ali nešto posljednjih godina me vuče jako da živim u Beogradu, jer u Beogradu imam, ne znam, puno prijatelja, familija moja, volim Beograd, iz Beograda sam i krenuo. Ali po ocu ste Crnogorac, da li ste posetili rodno mesto? Vaš otac je poznat po mnogo čemu, po prvoj biblioteci, pozorištu, mnogo čemu koji je uveo. To su moji pradedovi Šobajići, 1890. u Nikšiću su napravili sve, prvo pozorište, prvu biblioteku, prvi orkestar, prve novine, bili pisci, slikari. Ilija Šobajić, moj deda stric, čuveni grafičar crnogorski, odem naravno, Nikšić je moj grad takođe i volim Nikšić, volim Crnu Goru, srpsku Crnu Goru, koja će ostati, nadam se, srpska. Sad bih vas pitala nešto o vašim delima. Eto, kažete, uradili ste autoportret, s vremenom ste menjali ideje šta slikati. Najprije to bilo mnoštvo ljudi, pa ste se sveli na jednog čoveka, na globalizaciju, na bežanje, na progone, na sve. Malo crno, ali takva je situacija. Šta mislite sada o tome? Pa da, uvek situacija utiče na sve, pa i na mene. Ja sam, naravno, što rekao sam, slikao prvo gomile, fasciniran parijskim gomilama, pa se to smanjivalo na jednog čoveka, pa na tragove tog čoveka. Sada ostavljamo samo trag našeg prolaska u ovom svetu i to mi je tema. To mi je tema da i dalje slikam ruku, cipelu, nogu, deo čoveka u jednom prostoru u kome on evoluira i ide prema nečemu, nadam se, boljem, a ne gorem. Zavisiće od pobede Trumpa ili njegovog gubitka, šta će nam se desiti, jer to zaista vrlo, vrlo bitno. Globalizacija je to, to znači utiče i na umetnike, pa i na vas izgleda, da vi tako razmišljate dok radite četkicom. Globalizacija je jedna katastrofa, to je
novi komunizam koji se rađa, kontrola kompletna stanovništva, genetska promjena svakog čovjeka, ovakav čovjek kakvi smo mi ne odgovara globalizaciji, oni stvaraju novog čovjeka koji će biti po njihovim normama, da ne ulazim u sve detalje, ali pre svega mora da je jako neobrazovan, da ne zna ni ko je ni šta je, kako bi bio bolji radnik u tom budućem njihovom društvu. Umetnik naravno u tom društvu je nepotreban kao samostalni mislilac, samostalni stvaralac, njima takav ne treba, njima treba organizovani čovjek koji će biti u jednom velikom radnom logoru, komfornom radnom logoru, pružit će mu se velika zabava, on će se samo zabavljati kao infantilni pojedinac, to je jedna infantilizacija tog budućeg čovjeka i veliko neobrazovanje. Prema tome, eto, mi se borimo svi skupa, svaki na svoj način, ja na ovaj moj način, i nadam se da do takve situacije neće doći. Objavili ste i knjigu Slikaj ćuti ili ćuti i slikaj. Hoće li ona imati možda neki svoj nastavak? Pa već završavam drugu knjigu, u stvari Manju Vukotić, izdavač Vukotić Medije mi je tražio pre nekoliko mjeseci da napišem moju biografiju. Ja ipak imam 75 godina, sad ću 76 i čin mi se da sam živeo 12 života i ima šta da kažem u tih 12 života, šta se sve dešavalo, i knjiga će izaći u decembru kod Vukotić Medija. To je kao nastavak te knjige Slika i ćuti, gdje sam tek tako načeo priču o globalizaciji i šta nam sprema globalizacija, kako je do nje došlo, a tvrdim da je prvo krenula preko likovne umetnosti pre 40. godina sa tim uništavanjem ljudskog intelekta i pretvaranje ljudskog intelekta u nešto sasvim drugo od ovog što smo mi danas. Recite mi, evo, šta biste pre svega naslikali evo ovdje iz Kruševca kada prvi put došli ovdje? Da li je to nešto iz prirode ili možda nešto od, rekli ste mi već volite, evo Lazarev grad vam je najinteresantiji, ali da li će se naći crkva Lazarica? Od juče prekuće, od kad intenzivno razmišljam o dolasku ovdje u Kruševac, imam ideju da napravim jedan monumentalni spomenik caru Lazaru, ali jedan od 7-8 metara, pa ne znam da li hoće grad to, ali ja imam veliku želju da napravim jednog cara Lazara, jako specijalnog čovjeka koji je prvi počeo tu u stvari ni on, nego zbog kosovskog mita ta priča o Srbima, nebeskom narodu, pa bi ga napravio u takvom nekom smislu nebeski naš car ili knez Lazar, koji je ni na nebu ni na zemlji, a više na nebu nego na zemlji. U stvari sve je ljubav. Ljubav mora da nas pokreće, ali tako? Šta savjetujem te mladim slikarima, mladim umetnicima, ali vi imate sigurno dovoljno ljubavi u životu, ne prema slikanju? Da, ma ljubav pokreće sve, celu vasionu pokreće i svemir ljubav, u to sam siguran. Mi smo mala prašina te vasione, ali ipak evo postojimo, vi i ja sada razgovaramo, znači da postojimo, jako možda mislim da je to samo jedna velika video igrica, ali eto mi postojimo, pričamo, vi ste me pitali o ljubavi, rekao šta mislim, a slikarima uvek kažem mladima da budu svoji, nemam drugo šta da kažem nego da misle svojom glavom, da se ne predaju, da slikaju ako misle da trebaju slikaju, ako misle rade koncept, nek rade koncept, nek rade samo ono što žele da rade, a ne po instrukcijama raznih kancelarija koje su tu da nam daju savete šta i kako treba se raditi.
Nadam se da će to dospeti do mnogih i da to već znaju, samo malo je teško ostvariti. Još da vas pitam, jel će možda biti neka izložba vaših slika i u Kruševcu? Pa ja se nadam, da, ja se nadam. Eto, volio bi tu skulpturu da napravim, ali za par dana imam veliku izložbu u kulturnom centru u Somboru. Imaću nekih 17 ogromnih platana i to počinje 10. Eto, to je sad prva izložba na redu, a verovatno za godinu dana kad ovde bude u Kruševcu velika proslava godišnjice, da ću imati ja nešto moje, bar jednu sliku, a voleo bi da imam tu skulpturu cara Lazara. 650 godina osnivanja grada bi bio lep povod. Divno, to bi bilo. Šta ima lepše od toga? Hvala vam, zaista vam želim puno uspeha i dalje u životu. Hvala vama. Ovom prilikom umetniku Milošu Šobajiću u crkvenom domu starešina naše svetinje Željko Marković uručio je poklone, među kojima je i minijatura crkve Lazarice.